pozivam sve učenike 8. razreda koji su zainteresovani za našu školu i njihove roditelje da dođu i da se informišu. Na tom sastanku na danu otvorenih vrata obratit će se direktor kompanije Tigar Tires Zoran Kostić, obratit će se profesor sa elektronskog fakulteta Milutin Petronijević, obratit ću se i ja i svi profesori koji će predavati na tom smeru i na ostalim smerovima, i to je prilika da roditelji i učenici postave pitanja, da obiđu školu, da se upoznaju sa opremom i da vide otprilike šta ih čeka ako se odluče za našu školu.